Evo ovako ovde u Toplom dolu, dakle treći put festival slobodnih reka i planina. Okupili smo se ponovo ljudi iz cele Srbije, pa i šire, imamo goste iz Poljske, Filipina i raznih drugih mesta. Ovde smo da slavimo prirodu, slavimo druženje, da obeležavamo godišnjicu naše pobede nad investitorom u mini hidroelektrane, godišnjicu kada smo spasili toplodolske reke, tako i na tom talasu te pobede mi sada pokušamo da razvijemo život i da utisnemo neke sadržaje kulturne, umetničke, sportske i svake druge planinarske, kako bi ovo mesto na neki način oživeli. Mi sad, kao što sam više puta i ponovio, dakle ne možemo da vratimo Topli do u istoriju nazad, da bude 1400 stanovnika u ovom mestu, ali možemo da dovedemo 1400 stanovnika i to će biti naš cilj, da bude u jednom trenutku zaista toliko ljudi, da bude turista, ljubitelja prirode, sportista, planinara i tako dalje. Znači, mi smo sada imali prvi dan, imali smo jedno strašno uspešno veče, možda najbolje do sada, najbolje posećeno, imali smo sjajan kulturno umetnički sastav iz Pirota, čuvari tradicije, na čelu sa Dušanom Antićem, to je bilo jeste fenomenalno. Ovde na ovom trgu ste mogli vidjeti sliku da ljudi igraju, znači njih nekoliko stotina toplodolaca i da njihovi dedovi na filmu koji smo prikazali iza tog orkestra takođe igraju, to je film iz 36. godine. To je bila zaista jedna scena, onako da se čovek naježi i tu se zapravo vidi ono što mi zaista želimo i da uradimo, upravo što sam ovo i najavio, šta je naš zapravo cilj. Večeras je veče tradicionalno posvećeno jednom malom, ajde da kažemo, takmičenju, mada to je više važno učestvovati, takmičenje u izboru najlepšeg videa sa srpskih planina, kratkog amaterskog videa naravno, i najlepše fotografije. Mi na taj način želimo da postaknemo da ljudi odlaze u prirodu, da je čuvaju i veličamo zapravo lepotu prirode u Srbiji. I pored toga, naravno, imamo muzičkih sadržaja, imamo planinarski sadržaj. Danas smo imali jednu zaista veliku i lepu uspelu turu na Zeleni vodopad sa nekoliko stotina posetilaca. Sutra ćemo imati i turnir u malom fudbalu gde će učestvovati osim predstavnika ovih staroplaninskih sela, kao što su Dojkinci, Temska, Pirot, Niš, Dolovo, Toplo Dolovo, dakle su dakle mnogi toplodolci, gde su zapravo mnogi toplodolci otišli. I imat ćemo goste iz Poljske sa timom, goste iz Kruševca i tako. Zapravo taj mali turnir je zapravo neka vrsta isto druženja, veličanja i uživanja u prirodi, u dobrom društvu i tako dalje. Ujedno time i zatvaramo festival sa jednom malom isto umetničkom radionicom i predavanjem Aleksandra Panića o ribljem svetu Stare planine i možda nekim veštinama za ribolovce koje će on ovde pokazati, nadam se, ko sutra dođe. Eto, to je u suštini, ja sam sad pobrao neke od sadržaja i zaista mogu da kažem da je festival uspeo uprkos ove kiši, dobro je raspoloženje, posvećenost je super bila, juče je bilo neverovatan broj ljudi i mi ćemo gurati dalje, mi radimo sa skromnim budžetom, ali sa dosta ljubavi i sa velikim srcem. Što bi rekli sportisti, ostavit ćemo srce na terenu. Eto, to je kratko raport sa ovog našeg malog festivala.